bezbednosti Ujedinjenih nacija u istom onom forumu u kojem se raspravlja o najvećim pretnjama po svetski mir. Srbija je već treći put prozvana zbog toga što odbija da Hagu izruči nju i njenog stranačkog kolegu Petra Jojića. Gde i da li će joj biti suđeno po optužnici da je zastrašivala i podmićivala svedoke protiv Vojislava Šešelja? To ćemo da pitamo Vjericu Radetu, potpredsednicu Srpske radikalne stranke. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Gospođo Radeta, pominju vas na svim meridijanima, na svim kontinentima, decenijama unazad, a vi evo ste ovde kod mene u studiju. Hvala mnogo što ste došli. Je li vas malo zabrinulo sve ovo što se dogodilo sa Mladićem? To što se dogodilo sa Mladićem me zabrinulo. Zapravo teško sam prilično, verovatno kao i skoro svi Srbi, podnela ovu doživotnu robiju, potvrđenu doživotnu robiju. Pre svega zbog činjenice da general Mladić nije ni kriv ni odgovoran za ono što mu se stavilo na teret, ali nažalost nije se moglo očekivati drugačije rešenje od ovoga što se desilo, jer je Haški tribunal, odnosno sada taj mehanizam, i možda ovo već posljednji put pokazao da je to jedna antisrpska institucija i da su oni zapravo i formirani da bi se sudilo Srbima i da bi Srbi ostali u istoriji označeni kao loši, kao genocidni, kao zločinci i tako dalje. Da li smatrate, gospođo Radeta, da ste vi 100% nevini? Evo, stavljam vam se na teret da ste zastrašivali i podmićivali svedoke protiv Vojislava Šešelja. Sad će neko reći, ona je njemu najbliža saradnica decenijama. Nemoguće da mu nije pomagala. Ja ne smatram, ja znam da sam apsolutno nevina. Vojislavu Šešelju sam pomagala, pomažem, pomagaću, kao i on meni u svakom smislu. Ja sam bila i sad sam u timu koji pomaže pripremu odbrane Vojislava Šešelja u vreme koje je označeno da sam navodno ne poštovala taj Haški tribunal. Bila sam istražitelj u timu. Ja sam sada šef tog tima, s obzirom da Vojislav Šešelj nije završio priču sa Haškim tribunalom. Znate šta znači bila sam istražitelj u tom timu? Pa, jedan od istražitelja. Taj pravni tim je imao i uvek ima šefa, ima pravne savjetnike, ima istražitelje, ima ljude koji rade. Šta je bio vaš posao konkretno? Moj posao je bio kontakt sa svedocima, obezbeđivanje svedoka, razgovor sa svedocima. Ti svedoci su, i to je apsolutno legalno i legitimno, to smo kao tim imali pravo i ja sam to radila, ja mislim, evo da se pohvalim, veoma dobro. I Šešelj je bio zadovoljan onim što sam ja radila. Onda zato i u Hagu nisu zadovoljni, pa vas terate. Pa oni u Hagu nisu bili zadovoljni onim što je njima Šešelj radio. Ja se uopšte ne osjećam lično prozvanom, iako se pominje moje ime i ime kolege Jojića, jer ovo što se radi sada i što pokušavaju već nekoliko godina, zapravo to je pokušaj uzvraćanja udarca Vojislavu Šešelju, s obzirom da je on njima zadao zaista udarac. On je taj Haški tribunal razbio u paramparčad, jer znate da nije bilo Vojislava Šešelja i onoga što je on uradio u Haškom tribunalu. I ova presuda Ratku Mladiću bila bi drugačije doživljavana i objašnjavana, ali zahvaljujući Vojislavu Šešelju, Haški tribunal je postao najomraženija institucija za svakog Srbina na celom belom svetu. Radi posao, što se kaže, oni i dalje. Ne radi posao. Pa ono što su naumili, oni sprovode u delu. To što su naumile Sjedinjene države i NATO, oni sprovode u delo. Znate, evo, oni su skoro završili svoj posao, još imaju da izreknu presudu u postupku protiv Stanišića i Stamatovića i oni više nemaju, kako se to kaže, živih predmeta. I u njihovom višedecenijskom radu ispostavilo se, kad bi bilo po Haškom tribunalu, da niko nije odgovoran za srpske žrtve u tim ratovima, otadžbinskim ratovima 90. godina. Da li vi znate da niko nije dobio ni jedan dan zatvora za neku srpsku žrtvu? A Srbi su dobili oko 1300 godina zatvora, Hrvati su dobili nešto, ali za zločine protiv muslimana, muslimani nešto za zločine
zločine protiv Hrvata, Albanci uglavnom za zločine protiv svojih sunarodnika. Tako da je zaista Haški tribunal pokazao da on ne zaslužuje nikakvo poštovanje. I mislim, ovo što se desilo na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, bez obzira na to što su oni govorili... Jel vam bude neprijatno kad čujete tu vaše ime direktno i indirektno? Ne, zaista ne. Kako se osjećate dok gledate prenos na televiziji i neko vas pominje u tako važnom, jednoj od najvažnijih svetskih institucija? Pa zavisi ko govori. Kad gledam Bramerca i Adžiusa, gledam dve spodobe koji samo gledaju u očima, im se vidi da prvo koliko mrze Srbe, a drugo koliko samo razmišlja onaj Bramerc sad kad je govorio, 3 puta je rekao, moja kancelarija i ja radimo, mi se spremamo, mi ćemo da radimo. Njemu je samo u svesti koliko on još može da ostane u tom Haškom tribunalu, sada mehanizmu, jer oni za svoj rad mesečno dobijaju između 30 i 40 hiljada evra. I oni odlično ispunjavaju zadatak koji su dobili za toliko para, plus ono što se zna da su dobili za oslobađanje Hrvata i što su dobili i od muslimana. Dakle, ali sad pričate o proverenim podacima ili... Provereni, apsolutno tačni podaci. Evo, mogu slobodno i to da mi stave na teret, ali radi se, zašto se ja ne osjećam nelagodno? Zato što sam ja svesna da je sve to što se dešava prevashodno, rekoh, njihovo uzvraćanje na ono što je njima uradio Vojislav Šešelj, njihovo lečenje frustracija od onoga što im je Vojislav Šešelj radio u Haškom tribunalu, s jedne strane. S druge strane, svedoci smo da se protiv Srbije, da su krenuli pritisci sa svih strana. Pre svega da bi se privoleo Aleksandar Vučić i ova aktuelna vlast da priznaju lažnu državu Kosovo. Ali dobro, vas traže godinama unazad, nevezano za ove posljednje. Da, ali povremeno se to nekako uklopi, znate da se dođe na dnevni red istog dana kad se izriče doživotna robija generalu Mladiću, kad se raspravljaju u Savetu bezbednosti, da se govori naravno i o Kosovu i Metohiji i da se govori o Republici Srpskoj. To su te boljke koje su sada otprilike na dnevnom redu, ali se iskreno nadamo da je i ovo što je Aleksandar Vučić, predsjednik Republike, izgovorio u Savetu bezbednosti, da će zaista tako da se drži do kraja. Što bi vama bilo prihvatljivo? Da recimo bude suđenje u Srbiji? Je li bi vam to bilo u redu ili smatrate da ne treba da vam se sudi uopšte? Ma nemam ništa protiv suđenja u Srbiji, ali nigde drugde ne može da mi se sudi. Postoji od 2016. godine iz maja meseca, čini mi se, pravosnažno rešenje Višeg suda u Beogradu, koji je utvrdio da u skladu sa zakonom o saradnji sa Haškim tribunalom nema mesta izručenju ni mene, ni Petra Jojića. Sada, to je ono što kaže naš sud. Međutim, bio mi je jutros gost advokat Toma Fila, mnogo vas je pozdravio, kaže da mu je Petar Jojić ili Pera Jojić, kako ga je nazvao, dobar prijatelj. Ja sam pitao je li oni mogu da spavaju mirno, on je rekao apsolutno mogu da spavaju mirno, ali onda je podsjetio na naslovnu stranu Politike, koju ću zamoliti kolege da nam je sada puste. Sve duži spisak sankcija Sjedinjenih država za Zapadni Balkan. Između ostalog u ovom tekstu o sankcijama koje Sjedinjene države uvode, odnosno mogu da ih uvedu u svakom trenutku, znači da i ko ne bude poštovao međunarodno pravo može da bude sankcionisan. Advokat Toma Fila ovo čita kao poruku Vučiću ukoliko vas ne izruči, između ostalog. Čitate li vi to tako? Vučiću se mnoge poruke upućuju. Pokušak to da kažem da sad postoje pritisci da on prizna tu lažnu državu Kosovo. Rekla sam to, da olabavi odnose sa Republikom Srpskom. Nadam se da ni jedno ni drugo neće da se desi i onda u okviru raznih pritisaka dobro dođe i ovo vezano za Haški tribunal. Ali ponavljam, Vučić niti bilo ko drugi kome je stalo do ustava svoje države ne bi smeo ni da pomisli da nas izruči. Ja ne mislim da ne postoje u Srbiji neki ljudi koji bi to rado uradili, ali ja govorim pre svega, evo sad kao pravnik, ja moram da poštujem pravni sistem svoje države, ja moram da poštujem ustav, ja moram da poštujem pravosnažno rešenje Višeg suda u Beogradu. Mene to obavezuje da ne smem i da pomislim da idem u neki Haški tribunal ili bilo gde drugde. Jasno, razumeli smo se sve. Hvala vam mnogo, gospođo Radeta, što ste došli, a evo što ćete gledati u narednom satu.